Pa, za nas promocija škole počinje 1. septembra kad se i krene u školu i sve ono što rade naši učenici i profesori u gimnaziji trudimo se da predstavimo i javnosti. Da li su to uspesi na takmičenjima, da li su to određeni projekti, međunarodna saradnja, različito učešće naših učenika u radu drugih institucija, sve to propratimo i volimo da predstavimo. Zapravo ciljem je da prikažemo školu kao ustanovu koja zaista vaspitava i obrazuje jednog svestranog budućeg intelektualca. U tom smislu smo i imali mnogo aktivnosti od 1. septembra, a sada od početka drugog polugodišta i intenzivne aktivnosti na klasičnoj promociji škole. Naši profesori članovi tima za promociju škole najpre su u osnovnim školama ispitali zainteresovanost osmaka za naše smerove, programe i odeljenja. Zatim smo održali u dva navrata dana otvorenih vrata, to jest roditeljske sastanke za roditelje i učenike osmog razreda, gde smo im predstavili svoje smerove, odnosno gde su učenici, naši aktuelni učenici tih smerova, govorili o svojim iskustvima i zašto treba upisati baš gimnaziju i baš određeni smer u našoj školi. Onda smo 7. aprila održali manifestaciju Gimpi Fest, koja je takođe imala za cilj, osim toga što promoviše nauku, umetnost, obrazovanje i vaspitanje uopšte koje se izučava i afirmiše u našoj školi, takođe ima za ulogu i da promoviše školu i naše smerove, tako da su tu prodefilovali, rekla bih, učenici 8. razreda, ali videli smo i učenike i 6. i 7. razreda, čak su i neke učiteljice dovodile svoje učenike da vide i učestvuju u zanimljivim i kreativnim aktivnostima.